Pa da, igrao sam sa Damjanom u Crvenoj zvezdi, stvarno sam prošao lep period sa njim, fenomenalan je momak. Mislim da je dobar igrač. Pratio sam bio zadnju utakmicu, video sam da je igrao od početka. Mislim da ne znam tačno koje su njegove karakteristike jer je u Zvezdi nekad igrao štopera, nekad igrao zadnjeg veznog, tako da mislim da mogu da ga koriste na više pozicija, što znači da je izuzetno dobar igrač. Pa čuo sam se skoro sad bio baš pre utakmice sa Paris Saint-Germainom, pitao me da li imam karte za neke njegove drugove, te li su da dođu da gledaju, ali ja sam mu se izvinio jer ipak je to bio derbi, nisam imao, tražili su mi svi moji, tako da nisam mogao da mu dam i rekao sam mu da se vidimo sada sledeće nedelje kad igramo protiv njih. Pa dobro da, mislim da sam u tom momentu trebao da dodam samo desno, ne znam ko je bio od štopera, mislim da je bio Duje. Ja sam video da mi je Payet digao ruku i onda sam teo njemu da dam dugačku loptu, ali sam tako se ispostavilo da sam pogrešio i da smo primili gost, u tom trenutku sam se osjećao, znači ne mogu da opišem taj osjećaj, to mora se doživi, ali sam ništa u slučaju, oni su mi rekli svi saigrači, svi iz kluba da idemo dalje i nadam se da ću u sledećim utakmicama, što bi se reklo, da probijem led i da postignem negde pogodak.